jednu želju i naravno mi smo tu da ispunimo. Marko, izvoli. E, izvini, mane što prekidam, izvini, Matora. Šta tamo posle? Samo ću da iskoristim u priliku da svom starijem bratu Mičku čestitam rođendan, mu poželim sve najbolje, voli te, ljubi i brati, proslavit ćemo kad izađem. Sreća rođendan, Mičko. Sreća rođendan, tvoj bratu Marko, hvala. Matora, ti si nekako htela ili ne htela, koliko god da se povlačiš iz nekih tema i nemaš svoju temu ove sezone, uvijek si aktuelna, uvijek si, kako god se okrene, u svim temama. Znam da se u pripremama za Majinu svadbu i bila lovu, da si tu jedan od glavnih aktera, ali ono što je sada bitno, kao što sam rekao, da ne ostanemo dužni ljudima koji možda nisu noćas ispratili sve i da negde ne prekidamo tu nit. Verujem da ljudi jedva čekaju da čuju. Eto, ti možda nam kažeš uopšteno sve što se desilo i ono što je najbitnije, što si razgovarala sinoć sa Aleksandrom i šta je ona rekla. Kako se zove? Pa ovako, Ivana, što se tiče ove teme, više bi volila da su one pričale, tačnije da čujemo Milicu, ali dobro, pa ovako, ajde da skratimo priču. Sve videli su ljudi što se tiče poruka svega, definitivno i ono što se desilo sa Bilalom i Papirić i sve što sve ukazuje na to da se desila, eto, neka izdaja i to. Ono što sam ja tebi sinoć rekla i što stojim, Aleks je bila sinoć u mat poziciji. Da je rekla bilo šta u smislu Milice, ti si me izdala, potvrdila bi priču. Da je rekla, kako se zove, Milice, lažeš, ispalo bi da tu muljaju i petljaju i ko zna šta bi tu ispalo, razumeš? Tako da, posle toga sam malo popričala s Aleks, stvarno je bilo teško, stvarno je plakala i razumem je, jer za tu celu situaciju i sve što se dešava. Rekla je Milica, koliko sam je razumela, da tu kao da je njoj rekla treća osoba za to. Za sve to što se dešavalo. Što se tiče cele situacije, ali nije rekla koja je. Pa da nije mi to što što nemaš povjerenja. Ne, ne. Aleks, ti znaš kako sam ja rekla. Da onda može da sumnja, ona je rekla da neće to da produbljuje dalje, da je ne zanima, da hoće samo to prosto da eto da to nije istina. I to je to što smo popričale, bilo je jako teško, nisam htjela više ništa da pričam sa njom. Što se tiče cele situacije, Ivane, ti znaš da smo mi, eto, Aleks nam je pokazala te poruke, ljudi su vidjeli šta smo čitali u kako se žele onoj smrdaoni. Tako da, cijela situacija je ovakva. Znači, mi smo znali od voditelja da postoji taj razgovor sa Milicom, Marko i Miljan. Znači, znali smo da voditelji pričaju istinu, jer neće, niko neće, nikad se nije desilo za 6 sezona da neko kaže da postoji razgovor, samo nisu hteli, naravno, da ide to dalje. Tako je, da puste da se kanale u prijateljstvu, da ti misliš da ti je neko prijatelja, napolju se sve zna. Pritom smo dobili informaciju da čak i Dejan to komentariše napolju. Tako da se to znalo, nismo znali. Samo sekund. Da. A izvoli, dozvoljavaš? Naravno, bre. Ajde. Treća, daj mi to jako, o trećoj osobi, pošto Matura ne smatra da nisi glupa, ni Ivan ovako. E, pa. E, sad dozvolite meni sekundu. Znači, Milica ukanalila Aleks, Milica u problemu neviđenom, štiti se treća osoba. Pa ko je ta veličanstvena treća osoba? Pa ne postoji! E, pa ja mislim. Zato što ova zna da je ona ta koja je to Milice rekla, Milica izdava, šta glumiš Matora budalu? Ne glumim ja budalu, pa mi to znam. Pa ti kao Milica rekla kao treća osoba, pa čula o treća osoba. Da, to je jedina opcija koja je jedina. Pa te treća ta osoba, ko je taj svetac koji se štiti? Daj da mu jebemo mamu svima što je izmislio to sve i posvađa dve najbolje drugarice. Treća osoba bi eventualno bila produžetak. Problema. Pa ne postoji! Pa, pritom je u mat poziciji, ne može pa, da kaže ni da laže, ni da ovo, ni da je pa, izdala, jer je to. Pa daj, nemoj se smišlja treća osoba rekla. Ne izmišljam ja, to je ona rekla, sinoć Aleks. To je Milica rekla. A čekaj, Milica rekla to Aleks, a Milica to čula od Aleks. Koga mi se jebavaju? Evo, Miki, onda mi reći ovo, a evo Aleks je otišla da se pripremi pa će doći, ali onda da li... A ja sam, evo sad ću biti potpuno objektivan, da ne bude da ja nešto... Pritom Aleks za to nije kriva. Da li onda i Aleksandra štiti Milicu, jer je nelogično da... Ne, Aleksandra štiti sebe tu, jer od koga Milica mogla to saznati ako ne od Aleks lično. Odnosno štiti sebe tako što štiti Milicu i neće da je napadne. Jer ona kad bi napala Milicu, Milica bi rekla što nemoj da ješ govna, ti si mi rekla. Ali opet kažem, nije Aleks za to kriva, ja čak smatram da to nije ništa strašno, iako je bio to i dron, iako je bilo, ej, ovo je dobro, ovo je loše, nisi to nikak... Uram nekako. Po meni to jeste budalaština, ali mi opet smatram, nije ona za to kriva, kriv je taj njen dečko koji je istripovan realitijem, kao sad, kod Aleks ne zna da se ponaša, što se tiče njega, ne smatram da je napravila tu nešto grešku, ovo, ono,
što ona ne zna se ponaša, treba Dejan da joj govori sve u redu. E, to jeste čudno. Pritom je Milica, sinoć izgovorila na kraju, Milica je sinoć izgovorila na kraju, neću više da štitim ničije dupe. Ne štitim moje dupe i tvoje. Znaš što je meni? Meni to toliko vređa inteligenciju. Milica je toliko puta uhvaćena u tim nekim lažima. Da. I bez briga, voditelj ti postoji pitanje. Jedno, ti sve odgovaraš samo ne na to pitanje. Čekaj, pa i ti si je sinoć uhvatio laži za, kad se klela za ovo, za Bilala. To. Sami su ljudi krivi. I sad, što je meni zasmetalo, opet kod ona neće, nismo, ne možemo mi biti krivi za nešto. Jedino sebe, ja kapiram nju kako se osjeća. Ona je razočarana jer se poverila nešto drugarici i nije bila u šoku da će ona to izneti, pogotovo ne Miljanu. S kojim je ona tad u tom trenutku u sukobu. Znači, i sad je ona žena u šoku da je ova rekla, to po faci se vidi, kad se žena izbeči, kad napravi tu facu razočarenja, svega. Pri tome ne smatra da je to nešto strašno, tu jedino strašno ta Milicina izdaja. Tako je to. I tu je, treba o tome pričati, jer su one drugarice. I nije džabe voditelj postavljati. Da, ali ne možemo da je ubedimo da nam kaže... Šta da ubediš, prošle godine žena lagala 100 tema, jesi ti gledao prošlu zadrugu? Nisam toliko, ali znam da ulaži. Evo slučaj. Što mene, evo, ja ne smatram tebe kao neki reality igrač, da radiš dobro, ali ne smatram da je to onako, ja ne bi tako mogao. Pa nisi na listi za najpodmuklije. Sad ti viš da je Milica slučajno na broj 1 na listi. Pri tome, ako se vodimo time kao da eto, pošto Alex stvarno ima najveću podršku, da i njeni su za to glasali, što bi oni glasali za najbolju drugaricu odale? Slažem se, da. Stvari su toliko jednostavno logične da mi vredi. Tako da oni šta god dođu ovdje da kažu, to je golo sranje. Nema šta, pale. A zašto je golo sranje? I mi, i ti, i ja, i svaki od naš učesnik ovdje. Ljudi, mi smo snimljeni, šta radimo i šta pričamo. I sad mi dođemo ovdje i kažemo, a znaš zašto to prolazi? Znaš što narod nije normalan. Ja sam bio svedok još većim sranjima u ovih 5 zadruga. I dođu tako i oni ispričaju svoju priču. I oni ubede narod da više veruju njima, ne svojim očima i učima. Mi već raspravljamo onome što je video narod. Da, i ta priča prolazi. Da, a već, oni su već to vidjeli napolju i već znaju i mi se raspravljamo oko toga i oni nas upećuju. Da to postoji napolju. Druže, ne moraš ti ovdje ništa ni da vidiš, da čuješ, dovoljno je. Kad vodite, postavi pitanje tom i ti vidiš facu njegovu i kako je zbunio i faca. Da bi se došlo do prave istine, može da se radi i na ovaj način, da osim što toga, znamo, ali da bi mi bili zadovoljni, odnosno većina ljudi, da bi bilo zadovoljno, da, kao, evo sad si priznala, može da se pusti da teče, može da se pusti da teče i može da se pusti da to sam prirodnim putem se razdvoji. Postoji to da prirodnim ali onda bi ispalo da mi želimo da se one razdvoje. Postoji prirodnim putem da se foliraju do kraja realitija, da glume do granice. Ja to ti misliš, ja znam neke koji su bili, ja znam koji su bili u vezama do kraja realitija, pa kad završio realiti kut, koji mili moji? Slažem se, ja to mislim za Mesura i Milicu kao gledalac prošle zone, ja sam to Milicu rekao, mislim da je... Katastrofiše. Da, dobro, Miki. Mi to jedina. Vidimo se, doviđenje prije. Baš, hvala Miki. Tako da to je jedina istina, džabe. A zamisli koliko je to vređenje inteligencije uplitati treću nepostojeću osobu. A onda ako je vređenje inteligencije, onda ako smo mi, ako si ti, evo, shvatio to, onda više nema potrebe da... To si i ti shvatio. Ne, znam, ali nema više potrebe za nerviranjem, sad treba za to pustiti... Ko se nervira? Tek ćemo se mi iznervirati kad oni do sada osmisle priču, zove gdje što ovo, sad će reći. Nema veze, to je zanimljivo. Ali nervira se, mene boli dupe, razumijem. Ali hvala mi treća osoba. Ima čuveni film, odgledajte ko nije gledao, zove se Treći čovjek. Da. Orson Welles, sam Gotton, imitnika, u Beču. E, ovo je Treći čovjek, ćemo nazvati ovu film. Hvala Miki, dobro. Eto, svakako smo ti i ja pričali sinoć o tome i jutros isto mislimo što misli i Miki. Bez obzira da li neko znao za to ili ne, niko nije to mogao, znači, između njih dve. Tako da, eto, Miki je sve u principu rekao ono što smo i mi mislili, tako da... Samo nam još, Matura, pojasni malo nama koji nismo čuli i vidjeli i možda gledalcima, šta je tačno Aleksandra rekla tebi sinoć u krevetu? Pa ništa, rekla mi je da je popričala sa Milicom i da je Milica rekla da je ona čula konkretno tu neku stvar od neke treće osobe. To je sve što su rekli. Da, da. Zanimljivo je, zašto je Aleksandra rekla u toku emisije da ne želi ni sa kim, kada je Milan pitao pa zašto to ne rešiš sa Milicom, onda rekla ne želim ni sa kim. Pa zato rekla sam ti jer je bila prosto u mat poziciji, znači nema ali šta. Je odmah ako kažeš Milice izdala si me, potvrđuješ priču. Ako kažeš
lažeš, izmislila si ovać to. Mada ja sam ti rekla da tu, mislim, moje mišljenje da tu ništa nije gotovo, da će tu svašta da izađe i vezano i za tu situaciju i vezano za Bilala, Papirić i ostale stvari. Ono što je meni isto jako zanimljivo, što sam pitala Aleks, da li je znala da je Milica napisala Bilalu Papirić, kao njena drugarica najbolja, nije znala. Dobro, da solviramo ovaj deo priče, kao što je Miki rekao, da nam neko ne vređa inteligenciju, mislim da tu treba stavimo te tri tačke i da pustimo šta se dešava. Tako je, one treba da pričaju o tome. Verujem da i većina gledalaca isto misli kao i mi. Onda mi ovako reci, Matora, pošto i tu negde bitna osoba u svemu tome, nisi u nekim najboljim odnosima sa Urošem, tu ste negde distancirali se i rekli jedno drugome kao odrasli ljudi kakva je situacija. Šta misliš, šta je Uroš teo da postigne, to je isto bila tema sinoć, šta je Uroš teo da postigne? Da, rekla sam, javila sam se ja sinoć, sve sam rekla šta mislim vezano i za tu temu. Ono, isto u principu, eto, Miki je isto tu rekao svoje mišljenje. Slažem se, sad ću ti reći jednu stvar. Sve i da jeste onako kako je Uroš rekao, da uzemo u obzir da je to on hteo, da ga nervira sve što je van okvira, da postoje ljudi koji su pametniji, da ovo, sve ono da uvažimo što je Uroš rekao, njegovo mišljenje. Opet ti pričaš nešto što mi znamo da ljudi napolju znaju. Da bi nekome, znači ako ti želiš nekome da pokažeš i ukažeš da neko radi neke stvari koje su van okvira zadruge i koje su, eto, da otkrije to Dejana i Aleks, opet znamo da to već neko zna i to je Milan sinoć rekao, da se zna za tu priču. Tako da ja mislim da je to njegova bila namera dobra, u smislu da Aleks otvori oči vezano za Milicu. A tu imamo onu drugu priču vezano i za pravdanje, i za Zonjićku, i za Vođu, i za sve ostalo. Tako da meni ta priča apsolutno pada u vodu i apsolutno ne verujem u to što je Uroš rekao, moje mišljenje. Znači da je to on, eto, jednostavno došlo je do preokreta, uzeti su papirići, preduhitreno je da je, eto, smislio, tako da mi cela ona njegova priča deluje neubedljivo i apsolutno nije potkovano sa nekim argumentima. Apsolutno. Znači, nema veze sa vezom. Tako da, eto, niti ovdje mi trebamo, i ako se to radi, radi se na drugačiji način. Zašto bi ja nekome otvarala oči i pričala što neko već zna? I ja nisam, niti ja ovdje produžena neka ruka, niti bilo šta, i sad, znaš, kao ja da pomognem da neko dobije kaznu zato što to mene nervira, a znam da to već neko zna. Druga stvar, ne rade se neke stvari na svoju štetu. Koliko god neko igrao po ivici i sve, to su stvari gde su jako opipljive, ovde niko nije zaštićen. Ni za šta, rekla sam ti da sam ja za stvar za koju nisam bila kriva. Ja mislim, Maturi, izvinite što ti prekidam, da mi još ne treba da razmišljamo o tome da li je neko zaštićen, mislim, znamo da nije, ali ne treba se time da se bavimo. I da li je dobro za reality ili nije, i da li je to... To nije naša stvar, valjda treba da mislimo prvenstveno sami na sebe, jer smo došli kao individue. I da nas ne zanima da li je neko zaštićen, jer to onda kvari potpuno sliku, a pritom daje nama, mislim, to jeste deo realitija. Samo da ne pobegnemo od teme, a vezana je naravno isto za to, da se vratimo sa Uroša na Milicu i Aleksandru. Ja se nadam da Aleksandra uskoro planira da se priključi ovdje i da kaže svoj deo priče. Sami reći ovo, da li smatraš, ti si neko koje u toj čuvenoj, više ne zovemo klan, jer je ispala neka ružna reč i to, jedna ekipa ljudi koji su tebi prirasli k srcu i s kojima se dugo družiš i dugo si u realitiju. I s druge strane imamo Aleksandru i Milicu, dve mlade osobe koje su same praktično, ne računajući, kao što većina kaže, u mene koji sam im kao privržen i eventualno Mića i ne znam još ko, ali njih dve su ipak kao najbolje drugarice. Da li su stvarno, da li misliš da su, da jedno od drugo imaju najbolje moguće mišljenje? Da li misliš da su prave drugarice i da to može da izgraste? Na šta ja mislim? Ono, opet ili ću ti reći... Ili ovdje neki sukob interesa? Ono što što mislim, i poučeno iskustvom iz realitija, da je njih, ono što smo ti ja pričali, da je njih spojilo to što su u ovu sezonu ušle bez partnera, što se znaju od prošle sezone, što su gledale tu, jebi ga, mi imamo tu neku solidarnost, pa se kao znamo, pa znaš, družimo se, da je njih to spojilo, sam taj ulazak, krevet, druženje i sve.
da je drugarstvo bilo iskreno potpunosti i da se štitiš i da si lojalan i odan, nikad se ne bi desilo da procuri ta stvar. Da li, kako kažu, nenamerno, zlonamerno, ovako, onako, to ne možeš da kažeš. Ti moraš da imaš u glavi i da znaš ko ti je najbolji, najpreči i ostale stvari. Znači, ako si lojalan i odan. To druga stvar. Treća stvar, ti i ja smo... znači, pokušali Milici da vidimo gde ima tu, ona toliko je, ona nas gleda, mene i tebe. Da. Jesi vidio ti kako ona to krije? Zato sam ti ja rekla, ako to radiš u vezi s Mensurom, zašto ne bi radilo u prijateljstvu s Aleksandrom? Tako da, ako mene pitaš lično, tu će svašta da izađe. Mislim da su mnoge stvari još tu može da se kaže i da možda, ne mislim da sad bukvalno kao štite da tu nešto, ali da ne može tu da bude iskreno i da ne može više nikada da bude kao pre, jer je evidentno da je Milica izdala Aleks. Ali i dalje je tako, dok ne čujemo Aleksandrinu da. Stranu, i dalje je tako. Znači, misliš da je to na nekim klimovim nogama i da... Da, pa apsolutno, nema šta. Ja to iskreno mislim, ja sam to njima rekao pre ove kompletne priče, pre neki dan, ali zanima me na koji način, ovo što je Miki malo preko, oni će sada, pogotovo Milica u ovoj situaciji, da se više pravi luda, ali me zanima na koji način će morati, će i da li će pokazati kako će da rasture to prijateljstvo, šta će to biti kao posljednja reč. Tipa, više neću da se družim s tobom, zbog toga i toga izdala si, da li će... Poznavajući Milicu i ajde da kažem opet od prošle sezone, ona će se boriti da dokaže da ona nije kriva, da to jeste i sama je sinoć rekla da jedini kao ovde će biti za opstanak, da dokaže da je to prijateljstvo pravo. Tako da, eto, osim što mi sad ovde pričamo i što nagađamo i to, ostajemo samo da čujemo njih, ali meni, moje mišljenje ne može... Da, i pitanje da li će, ako se u nekoj bliskoj ili daljoj budućnosti pojavi lično Dejan Dragović, Aleksandri Momak, da li će on, da li Aleksandar u stvari čeka samo njegovu rečenicu da je kaže... Da, ovo ti nije prijatelj i to je to. Verujem, znaš ti koliko sada mi u kući napravimo nešto, eto, to je nama sada novo, izašlo sve ovo, ono, a zamisli da ljudi, evo, pogotovo Dejan, koji već je to napolju iskomentarisao. Ceo taj klip, celo to dešavanje i svi, i to tako da ovo sada, koliko god, bilo kojom pravdom, bilo kojom zataškavanjem, poricanjem i to, samo ispadaš, ideš još dublje u kanal, tako da neka biraju sami. Da. I to ti je to, nema šta. Dobro, možda ostaneš tu, Matrije, ako hoćeš, da, evo ga, tu je stigu i Uroš. Ej, vidi ovo šta smo još zaboravili, izvinjavam se, Ivane. Hajde. Zamisli da postoji treća osoba, drugarica osnovna operaciju. Ti neproverenu informaciju od treće osobe govoriš neprijatelju u tom trenutku od tvoje drugarice, pa to je još veći kanal. Kaže, ja sam to čula od treće osobe. I tu informaciju, ponavljam, daješ Miranu od treće osobe koja direktno kanale tvoju najbolju drugaricu. Pa ste, devojko... Ali pada joj odmah ta priča u vodu, zato što onda, ako je već to rekla Miljanu ili tebi kome već, onda je mogla, ako je već izgovorila to Miljanu, onda je mogla kaže, ovo sam čula od treće osobe. Čekaj, ali zamisli koliko je to oksima, koliko je to ludilo. Zamisli koliko je to ludilo. Ona zna da je to čula od Aleks i kaže, Aleks, ja sam to čula od treće osobe. Dobro, to je posljednji trzaj, posljednji pokušaj da... Ali dobro, ali Aleks kao, eto, čula od treće osobe, Aleks zna, Aleks nam se očela na uju zato što je izdala. Ja to mislim, ali vidite, dobro, dobro. To je sigurno. Da. To je za boš široko, e, dobro, reci mi. Pozdrav za treću osobu. Da, da. Treće osobe 1, 2 i 3, samo da se zna, pošto svi tu veliki prijatelji, ja sam vidim treći put govorite neprijatelj, da znate da jedino neprijatelj Ćuto. I da se jedino ovdje neprijatelj, koliko god je, ajde ne prijateljski, ali ljudski postupio sve. E, ovo smo Matura i ja pričali, evo pitanje za Miljana, to smo Matura i ja sinoć pričali. Ti jesi rekao više puta, evo i sada, da ti jedini to nisi rekao. Ne, sam Miki rekao. Ali je, da li misliš da je dovoljno što si napomenuo i bacio u etor i bacio Žišku? Ne, ja sam to rekao... I kao neću ja da kažem... Ja to nikad nisam spomenuo. Pitanje je da li je iskorišten Uroš, to smo pričali Matorija, da li je Uroš iskorišten da to kaže. Milan je mene pitao, šta ti je Milica pričala? Milan mene pita. Ja sam rekao to što je meni Milica pričala, ja to neću nikad nikome reći. I tako i ostalo, ja to nisam nikome ne govorio. Priču, nisam znao sam... Ne, ti nećeš nama da kažeš, to je napolju sigurno se čulo. Čulo, bebica, mislim, ima ljudi koji su čuli napolju, oni su čuli. Da, ima klip. Jer je ono što meni pričala u emisiji,
pričali mu emisiju, ozvučena je, on je bila ona. Pa rekao je Milan da ima klip. Da, ima klip gdje ona sedi Marku u krilu, drži glavu, ja sedim pored nje i ona priča. Da. Marko je za to znao, Marko je za to znao i ona je to meni pričala za vrijeme emisije onoga dana kada je bilo pitanje gledalaca, da li misliš Milice da, da ti Alex i dalje vjeruje da ste prijatelji, onda je ona prešla. Ja kakve god probleme imao, s kim god svađe, prepirke, ja znam da se i napolju vodi hajka i razne stvari da one rade što se tiče mene, nikakvih problema nema, samo ne neka tera u svoje. Ja žele pa da brig da pokrije snijeg, da svaka zvijerka pokaže trag, tako će biti ovdje. Ovaj, samo neka oni pišu i rade, ali što će onaj dijela govore. Ja ništa nisam uradio, ja sam joj ispod neprijateljnog momenta kad me nije dobro razumila i čutao sam i dalje. Ja ne želim se onda popravim bilo kakav odnos i bilo šta posle stvari koje je rekla prvenstvo meni, za mene lično, posle za moje, što se tiče djeteta i svega, ali ljudi će vidjeti šta je kakva stvar, ko se čime bavi. To je, ja, lepo najveću... si je sinoć rekao, ja sam bila prisutna, lepo ste pričali i lepo si je sinoć objasnio sve. Ja sam rekao, u najvećim frkama, svađama, ja sam i s tobom spustio loptu i prišao i sa njecom, a pogotovo ne bih, svi su mi ovdje došli, da bi sebi svoju poboljšali egzistenciju, neke stvari bez mene. Ja nisam taj čovjek koji bilo kome želi svo zlo, neko zlo, čak i oni koji meni žele zlo, ja nemam zla u sebi. Iritantan jesam, galam, indirektan, nekad nepromišljen, kažem, ali nikome zlo nisam ne poželio, a kamoli učinio. A kamoli ljudima s kojima tu dijeli se i ovaj, palče hljeba i sve, pogotovo što imam neki korektan odnos. A neki ljudi što mene nisu ispoštovali, pa sam ja to povezao s njom, o tom potom, oni nose svoj krst i s njima će se to rješavati. Ali još jednu stvar da kažem, ne mislim da su iskoristili to Uroša zato što, rekla sam ti sinoć, zato što je Miki odveo Uroša i iznervirao se što ga je izdao, zato što je Miki otišao i popričao sa njim nasamo i rekao, ja sam tebi rekao u poverenju što si mi izdao i znam koliko se Miki iznervirao. Zato što mu je Uroš rekao da mu kaže šta je to, Miki mu je rekao i rekao mu je nemoj da kažeš.